Dobar dan, dobrodošli. Vreme za novo izdanje emisije Između redova. Tema današnje emisije je poskupljenje cena usluga javnog komunalnog preduzeća Medijana. Od narednog meseca cena odvoženja smeća bit će veća za 18,92 dinara. Čime ovo javnog komunalnog preduzeća opravdava, dakle, ovo poskupljenje cena, čućete u današnjoj emisiji, ali pre toga pogledat ćemo pregled najvažnijih vesti. Svakako je da je vest dana poseta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića ovom delu Srbije. On je najpre u Pukovcu primio drugu dozu vakcine Sinopharma, zatim je posetio i Gadžin Han, gde je sa predstavnicima lokalnih samouprava ovog dela Srbije razgovarao. Gledamo najpre pregled najvažnijih vesti. Nova bolnica u Nišu nalaziće se u blizini naučno-tehnološkog parka, izjavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je dodao da je država izdvojila 70 miliona evra u projekat izmeštanja pruge iz gradskog jezgra. Izgradnja saobraćajnica, otvaranje novih radnih mesta, kao i razvoj opština na jugu Srbije, biće prioriteti na kojima će se raditi u narednom periodu, izjavio Vučić u Gadžinom Hanu. Počela besplatna akcija odvoženja kabastog otpada sa adresa građana Niša, koja će trajati do 15. novembra. Zbog čega Medijana povećava cene svojih usluga, kako rešiti problem divljih deponija i ima li dovoljno zelenila u Nišu? Pitamo direktora Medijane Dragoslava Pavlovića i Miroslava Đokića, gradskog većnika. Veliki broj bajkera okupio se u Nišu da na večni počinak isprati svog druga, vođu noćnih vukova u Srbiji, Sašu Savića, koji u 44. godini preminuo od posledica infarkta. Grad Niš nema bolnicu sekundarne zdravstvene zaštite i u proteklih nekoliko meseci spekulisalo se o tome da li će Niš u bliskoj budućnosti dobiti bolnicu takvog tipa. I evo, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da bi takva bolnica trebalo da bude izgrađena na prostoru do naučno-tehnološkog parka. Dve nedelje nakon najave ministra zdravlja Zlatibora Lončara da će Niš dobiti novu opštu bolnicu koja će pripadati sekundarnom nivou zdravstva i smanjiti teret koji je na lekarima Univerzitetskog kliničkog centra, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je za lokaciju nove bolnice izabran prostor pored naučno-tehnološkog parka. Radio televizija Bela Mi, kada možemo očekivati početak gradnje gradske bolnice u Nišu i zna li se možda lokacija za to gradilište? Mi smo krenuli. Imamo projekat za, ispravite me ako pogrešim nešto, za vojnu bolnicu, dakle oko 7 miliona evra da u potpunosti renoviramo i da bi mogli civili da je koriste u Nišu. A opšta bolnica bi nas koštala, samo da imate u vidu zajedno sa opremom, Zlatibore ne manje od 30, možda čak i 35 miliona evra. I nije problem, lokacija je predviđena gde? Da, odmah kod naučno-tehnološkog parka je predviđena lokacija. Ali još nemamo projekat, počet ćemo da radimo na projektu. Ali da vam kažem, i u ovom trenutku, ljudi, radimo 3 klinička centra, 19 bolnica, ko zna koliko domova zdravlja, i to ne računajući ovu COVID bolnicu koju ćemo sutra da postavimo kamen temeljac. Predsednik se osvrnuo i na dugo planirani projekat izmeštanja pruge iz gradskog jezgra u Nišu. Već ulažemo 268 miliona evra za vas, značajno sa Bela Mija, što ću reći da će biti napravljena železnička obilaznica oko Niša. Samo ta obilaznica oko Niša da bismo smanjili sve nesreće i da bismo sve mogli da uradimo na najbolji način, da bismo ostavili prostor u samom gradu Nišu, je 70 miliona evra. Samo da vidite koliko novca Srbija ulaže u Niš. U planu je i elektrifikacija pruge do Dimitrovgrada, a u saradnji sa Evropskom unijom biće izgrađena brza pruga Beograd-Niš, ali i deo pruge od Niša kroz Leskovac, Vranje, Tabanovce i Preševo do granice sa Severnom Makedonijom, dodaje Vučić. Gosti u studiju Bela Mi televizije su Dragoslav Pavlović, direktor javnog komunalnog preduzeća Medijana. Dobar dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobar dan. I Miroslav Đokić, gradski većnik, resorno zadužen za javno komunalno preduzeće u gradu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, u najavi sam rekao 18,92% poskupljenje koje građani i Niša mogu očekivati na računu od narednog meseca. Čime opravdavate ovo poskupljenje? Ovo usklađivanje cena javno komunalnog preduzeća se radi pre svega zato što je rast potrošačkih cena u prethodnom periodu bio takav da kada se saberu
saberu sve godine i rast po svim godinama što se potrošačkih cena tiče, one tačno dolaze do nivoa 18,92, tako da smo pre svega želeli da ni na koji način ne oštetimo naše građane kada radimo usklađivanje cena, nekih cena koje su naravno neophodne javno-komunalnom preduzeću, a ono što je odgovor na vaše pitanje šta je realan razlog zbog čega se povećavaju cene, realan razlog je naša želja da nam grad bude čistiji, sređeniji, jer mi ova sredstva nećemo potrošiti na neke stvari koje nisu korisne za građane, već ćemo od ovih sredstava nabavljati nove mašine, od ovih sredstava ćemo nabavljati neka nova sredstva kojima ćemo čistiti naš grad, jer kao što i sami znate imamo puno nekih novih stvari koje radimo u gradu. Vreme je da nam kamioni ne cure, vreme je da potkrepimo i materializujemo akciju besplatnog odvoza kabastog otpada, vreme je da imamo sredstava za odvoz divljih deponija i sve ono što u gradu radimo. Vidite i sami da je grad prepun nekih novih dešavanja kada je javno komunalno preduzeće Medijana u pitanju i što se zelenila tiče i što se higijene u gradu tiče. E sada, imam utisak da vi govorite o tome da će novac koji će biti prikupljen na ovaj način biti usmeren, dakle, ka novim investicijama, a stekao se utisak da ste vi možda u nekom finansijskom problemu zbog toga što ste u prošlosti podigli određene kredite kako biste zanovili upravo vašu opremu. Vi jeste kreditno opterećeni, je li tako? I koliko? Pa, ako mi dozvolite, vrlo koncizno ću vam predstaviti trenutno finansijsko stanje javno-komunalnog preduzeća Medijana. Medijana je 2020. godinu završila sa dobiti od 42 miliona dinara, što je jedna značajna suma koja će u svakom slučaju u dogovoru sa gradskim većnikom, sa gradonačelnicom pre svega biti određeno na koji način će ona biti utrošena, da li će se vratiti gradu ili će ići na neke nove investicije, što vam govori o tome da Medijana jeste pozitivno završila prethodnu poslovnu godinu, a što se tiče godina koje su prethodile ovoj poslovnoj godini, u 2019. godini je bilo 37 miliona dobiti, u 2018. je bilo 69 miliona dobiti, svake godine Medijana je pozitivna. Što se kredita tiče i onog o čemu ste govorili, Medijana je započela svoju godinu sa 403 miliona dinara ukupnih kredita koje ima, od čega ima kredite za tekuću likvidnost i investicione kredite. U ovom trenutku smo, pošto je evo trećina godine prošla, u ovom trenutku smo na 340 miliona kreditne zaduženosti, a plan je da do kraja ove godine dođemo na 239 miliona kreditne zaduženosti i taj plan ćemo sasvim sigurno ostvariti. Ono što je nama namera u budućem periodu jeste da uz pomoć grada pokušamo na neki način da vratimo neopravdane kredite za tekuću likvidnost, čiji pristalica nikad nisam bio, koji su iz nekog prethodnog, ranijeg perioda, a da nabavljamo neka nova sredstva, kažem, radi uređivanja našeg grada, uzimanjem novih kredita za investicije, jer ne postoje vremena kao što su ova što se tiče investicijenih kredita. Kamate na investicijene kredite su izuzetno male, sada se vrlo jeftino može kupiti kvalitetna roba i sada je najbolje vreme za uzimanje investicijenih kredita i za poboljšanje kapaciteta javno-komunalnih preduzeća po pitanju opreme. Da, ali koliko iznosi vaš kredit za tekuću likvidnost i kolika je kamata na godišnjem nivou? Krediti za tekuću likvidnost su u ovom trenutku, a takvi su već, evo, čini mi se nekih 8 godina, otprilike 240 miliona dinara. Prilično. I to je sa druge strane potkrepljeno onim što iz nekog prethodnog perioda grad duguje javno-komunalnom preduzeću Medijana. Međutim, moram da pohvalim delovanje grada u prethodnom periodu, koji su doprineli boljem finansijskom stanju javno-komunalnog preduzeća Medijana i koji su vratili deo svog potraživanja i prethodnih godina,
a i 2020. godine, naime, vraćen je dug Gorice, koje je Gorica imala prema Medijani, u iznosu od ukupno 96 miliona dinara, što je zaista jedan izuzetan podsticaj. A kada je to vraćeno? To je vraćeno tokom 2020. godine, deo je vraćen tokom 2019. ali najveći deo tokom 2020. godine. Tako da u ovom trenutku postoje neka dugovanja grada kojima bi, recimo, a takav nam je i plan u nekom budućem periodu, kada budu vraćena, mogli da se podmire ti krediti za tekuću likvidnost. A čekajte, koliko vam grad ukupno duguje? U ovom trenutku grad duguje 126 miliona dinara redovnih sredstava i duguje 60 miliona dinara od sredstava socijale. To su sredstva gde je grad davao podsticaj socijalnim slučajima, koje su između 2008. i 2012. godine gomilana. Naime, nije grad to plaćao javno-komunalnom preduzeću Medijana i Medijana, nažalost, ima odavno neki reprogram sa gradom da ta sredstva mogu da se vrate. Mi smo u ovom trenutku potpisali reprogram sa gradom na vraćanje tih sredstava u nekih 7 godina, to se dešavalo prošle godine, što znači da će ta sredstva za socijalu da se vraćaju u narednih 6 godina. I pitanje kredita za tekuću likvidnost... Tako je, koliko kamate iznosi? To su jako skupi krediti i čini mi se da mnoga druga javno-komunalna preduzeća u gradu takođe podižu te kredite za održavanje tekuće likvidnosti. Tržnica ima takav kredit? Gorica? Ne? Dobro, to ćete nam reći. Ja ću vam samo kratko oko toga. Mi imamo javne nabavke za ishodovanje tih kredita za tekuću likvidnost na svaka 2 meseca i kamate su varljive, ali upravo ste, one su skuplje nego kod kredita investicionih, tako da ćemo gledati i upravo smo u dogovorima na koji način to može grad da vrati. Kada vi imate ishodovan kredit od 250 miliona ili 240, koliko je tačno sada, to ne znači da ste vi opterećeni sa toliko. Nego na raspolaganju vam je tolika cifra. U ovom trenutku zaduženje je negde oko 140 miliona. Ono će da se smanji i bit će negde oko 120 miliona, verovatno za 1-2 meseca, da ne ulazim dublje u suštinu. Tako da to što sam rekao, 240 nije baš 240, nego je otprilike duplo manje. Da. I evo sad imamo gradskog većnika kao gosta takođe. Javno-komunalna preduzeća obično traže određenu sumu novca, odnosno određeno povećanje. Grad Niš je taj koji kontroliše i kaže da ovoliko može, ovoliko ne može i tako dalje, vodi računa zapravo o kupovnoj moći građana Niša, je li tako? Tako je. Kako vi komentarišete ovu cifru od 18,92%? Kao prvo, počeo bi sa tezom da je, ja naravno mogu da pričam samo za period od proteklih 7-8 meseci. Tražena su naravno i veća povećanja s obzirom da usklađenje nije bilo dugo i s obzirom da su ostali gradovi poput Beograda, Novog Sada i Kragujevca imali povećanje cena od 30 i 40%. Kao gradsko veće smatramo da je greška što u prethodnom periodu cene nisu usklađivane po 1 ili 2% godišnje koliko je to bilo normalno činiti, pa je sad moralo da dođe do ove cifre ovog povećanja, ali to povećanje zvuči možda ovako strašno kad se kaže 18,90 ili 19. Da, obično prva asocijacija jedna petina. Jeste, 19,20, to je tačno na prosečan račun, či prosečan račun za odvoz otpada je 465 dinara i 40 para, sa povećanjem će biti 553,40. To je povećanje od 88 dinara na mesečnom nivou. Sam račun usluge odvoza otpada je najmanji račun koji mi imamo. Ja bi evo skoro ga upoređujem. Jedan profesionalni upravitelj zgrade naplaćuje 340 dinara svoje administrativne troškove, a u principu vam izvrši neku administrativnu uslugu. A Medijana prosečno, evo sad, naplaćuje 553 dinara da nekoliko puta nedeljno dođe na kućnu adresu i odveze otpad koji takođe i deponuje. To je što se tiče povećanja cena. Što se tiče kreditne zaduženosti, evo mi smo upravo i čuli od direktora gde ima teze gde se kaže to su troškovi između 2000, to jest zaduženja koja su nastala od 2008. do 2012. Nekada kao grad
morate da činite, to jest ljudi koji vode grad, i popularne i nepopularne mere. Nepopularne mere jesu vraćanje dugova javnim preduzećima. Javna preduzeća obavljaju neki posao za grad i za taj posao moraju da budu plaćeni. Kako i građani plaćaju svoje usluge, tako i grad mora da plaća usluge koje medijana čini za grad. U nekom proteklom periodu te usluge jednostavno nisu naplaćivane i to je sve sad došlo na naplatu. Na gradu je da obaveza da stabilizuje svoje javna preduzeća, da dugove vrati i upravo spreči ovakvu situaciju da mi imamo kredite za tekuću likvidnost od 240 miliona. S druge strane, mi svakako nikako ne dozvoljavamo novo zaduženje kreditno ukoliko ono nije investiciono, što je upravo definisano ovim planovima i programima. A na vaše odgovor, na vaše pitanje da li je neko prezadužen ili nije, čisto da objasnimo građanima proceduru, da bi se bilo koje javno preduzeće zadužilo, ono prvo to mora da ima definisano u planu i programu poslovanja koje glasa celokupna skupština grada. Nakon toga, po tom programu i planu poslovanja, zahtev za odobrenje kredita dolazi do veća, to je do resornog većnika koji odobrava da li dalje ta tačka uopšte se odlučuje o njoj na veću ili ne. Pre toga mora da prođe kontrolu uprave za finansije i kontrolu sekretarijata za komunalne delatnosti kako bi se opravdalo da li uopšte postoji mogućnost da se digne taj kredit. I na kraju krajeva najveći odgovor vam jesu i banke. Ukoliko ste vi kao građanin ili medijana kao firma previše zaduženi, sama banka neće da vam odobri kredit. Dobro, ali iza tog preduzeća uvek stoji grad Niš, imajući u vidu da je preduzeće gradsko preduzeće. Bez obzira, verujte, posebno u ovim trenucima COVID-a, gde su jednostavno pooštrene su sve procedure, čak i javne preduzeće ne dobijaju kredite tek tako i uz garancije grada i uz garancije ostalih javnih preduzeća. Mi smo, kao što znate, u proteklom periodu imali intervencije do kapitalizacije kako za Goricu, tako na poslednjoj skupštini i za Tržnicu od 25 miliona. U ovom trenutku jedino dugovanje između javnih preduzeća je Tržnice prema Medijani od 25 miliona, što će se i u ovoj godini definitivno sanirati njihovim boljim poslovanjem. Tako da mi smo za 7 meseci uspeli da napravimo atmosferu da javna preduzeća prvi korak je da se razduže između sebe, onda da krenu sa nekom dinamikom vraćanja dugova koje imaju za tekuću likvidnost, a da samim tim ne ugroze svoja poslovanja kako bi podigli investicione kredite, kako bi mogli da rade nešto. Samo jedna mala digresija. Ajde, recite vi, pa ćete... Dozvolite samo da dodam još jednu stvar. Kada govorimo o ovim kreditima, da bi građanima bilo jasno, pošto su prihodi medijane oko 1.750.000.000 dinara, kreditna zaduženost medijana je u ovom trenutku 19,3%, što je manje od petine ukupnih godišnjih prihoda koje medijana ima, i iz tog razloga to je dokaz zašto medijani do sada nije potrebno jemstvo bilo kog drugog preduzeća za uzimanje kredita, niti je ikada grad morao da stane kao jemac iza JKP medijane, jer kreditna zaduženost u medijani je u ovom trenutku vrlo mala. Dobro, ali bili ste u jednom trenutku u problemu, u smislu da su radnici iz Gorice prešli u vaše preduzeće, je li tako? Nije medijana nikada bila u problemu. Jedno vreme je Gorica bila u problemu, ali medijana nije imala. Medijana je imala probleme sa Goricom, što Gorica nije bila u stanju da vrati 96 miliona. Tako je. Ali je zato grad intervenisao i svaka im čast na tome. Međutim, medijana se ne oslanja samo na vraćanje tih dugova iz prethodnog perioda i na uvećanje cena građanima. Mi radimo na tome da zaista realno povećamo usluge građanima i da povećamo mogućnost da se građani bolje snabdevaju našim uslugama. Time smo, to smo dokazali prethodne 3 godine, uspeli smo da uvedemo nekih 5000 građana novih u sistem odvoza otpada. Negde 20-ak sela u okolini Niša je uvedeno u sistem odvoza otpada. Bilo je tu i nekih kompanija koje su došle u Niš, koje imaju malo veće kvadrature. I mi smo trajno za ove 3 godine prethodne otprilike oko 42 miliona dinara povećali, to je trajno povećanje, znači to vam je iz godine u godinu fakturu na godišnjem nivou, što znači da ne čekamo da nam padne sa neba ili da nam grad da, već radimo na tome zaista stalno da poboljšamo uslugu i uvećamo fakturu. Moramo da napravimo pauzu, gledamo reklame pa ćemo onda nastaviti razgovor.
Dobrodošli nazad, pratite emisiju između redova. Govorimo o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Mediana. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja. I evo dok ste vi gledali reklame, mi smo diskutovali o zapravo tim investicionim kreditima javno-komunalnog preduzeća Mediana. Znači, vi ste u jednom trenutku kupili i zanovili vašu opremu, je li tako? Kamione za izvršenje smeći, sa druge strane za potrebe službe, je li tako, za čišćenje snega, je li tako? Mediana je velika firma i potrebno je malo veće. Kupili smo 5 autosmećara, međutim mi u ovom trenutku imamo 34 autosmećara, ako se ne varam, koja bi trebalo zanavljati sukcesivno. Ne treba se osloniti na jednu godinu. 5 je veoma mali broj u odnosu na ono što je kompletna flota javno-komunalnog preduzeća. Ako hoćemo da budemo efikasni, mi bi trebalo svake godine da nabavljamo neka nova vozila i ako hoćemo da dostignemo neki nivo, evropski nivo. Kako bismo povećali kvalitet usluge, je li tako? Kako bismo povećali, kako nam ne bi curili kamioni, kako bi mogli da radimo kabasti otpad. Da, evo gledamo kadro. Imamo i gledalce. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dušice vama i vašim gostima. Poštovanje. Poštovanje. Interesuje me da postavim dva pitanja. Da. Direktoru Medijane, kada će radnici i kako s ovim platama, samo se priča rad, plate nikako stoje u mesto. Kada će biti to povećanje radnicima? Jer dosta više ova vlast da koči. I drugo pitanje gospodinu, koliko se ne varam da je gradski većnik, tako? Da, gospođo Otić, neka kaže cifru koliko košta kružni tok kod Delte i što se asfaltiralo ono. Molim vas, hvala puno. Dobro, plate. Kako se kreću plate u Medijani, gospodine Pavloviću? Evo, došao sam pripremljen upravo za širok spektar pitanja, pa ću vam i precizno odgovoriti. Mi smo 2017. godine imali neto zaradu, prosek u JKP Medijani od 36.709 dinara. 2018. godine 38.133 dinara. 2019. godine 41.482 dinara, a 2020. godine 48.345 dinara. A možete li nam kažete koliko je plata sa srednjom školom, sa fakultetom? Plata radnika je povećana za 25% u prethodne 4 godine i ja mislim da nikada nije bio period u javno-komunalnom preduzeću Medijana kada su plate bile povećavane za 25%. Prema tome, nisam siguran da je ovaj komentar koji sam sad malo pre čuo na mestu, jer plate jesu povećane zaista onoliko koliko sam rekao. Za 25%, ali recimo neko ko radi na ulici. Začudit ćete se kada vam budem to rekao. Za 2021. godinu, ovih 4 meseca, imali smo prosek zarade JKP Medijani 51.585 dinara, što je u odnosu na 36.000, kako sam rekao, strahovita razlika. A konkretno za ovo pitanje koje ste me pitali, evo, uradio sam analizu jednog radnika koji radi na ulici, na kamionu, i uradio sam za jednog rukovodioca, i to ću vam sada precizno odgovoriti. Radnik na kamionu je primao, tada je minimalac sa minulim radom, regresom i toplim obrukom bio 34.725, to pričam za pre 4 godine, znači 2017. godina, a sada u martu radnici koji rade na ovom ulici su primili 50.330 dinara. Što je razlika od 16.000 dinara. Znači 50.313 dinara. Dok je rukovodilac, dozvolite samo da kažem još to, znači rukovodilac koji ima veći koeficijent je poskočio sa 59.000 dinara na 70.000 dinara, što je negde 11.000. Što znači da je veća, više su dobili radnici koji rade na terenu od radnika koji rade u kancelarijama i prosto mi je veoma drago da mogu sada da vam iznesem ove podatke koji su precizno izneti iz naše ekonomsko-finansijske službe. Zaista ne stoje bilo kakve informacije opšteg tipa kada precizne informacije zaista ovako izgledaju. Imamo gledalca, vaš komentar. Komentar na prvo i drugo pitanje. Prvo pitanje, mislim da nema potrebe mnogo
mnogo pričati o tome. Mi smo više pritužbi imali od administracije nego ljudi koji rade na terenu upravo što se tiče plate, s obzirom da plate ljudi na terenu sustižu plate rukovodioca, tako da smo više imali tako i treba. Ja sam uvek za te ljude koji rade ovaj težak posao. Jeste, i tu mislim da su nam apsolutno da je većina zadovoljna. Što se tiče komentara, drugog komentara oko kružnog toka, nije direktno moj resor, pa ne bi znao da kažem tačno koju cenu, ali mogu da kažem da je investitor koji je pored tog kružnog toka za gradsko građevinsko zemljište, mislim, uplatio gradu Nišu blizu 240 miliona, što je celokupno kreditno zaduženje za tekuću likvidnost JKP Medijane. Pored toga bi isto želeo da napomenem da tipa Delta koja se otvorila pored tog kružnog toka će za uslugu odvoza otpada plaćati blizu 18 miliona dinara godišnje JKP Medijani, tako da ovakve investicije su i tekako dobro došle, kako i što se tiče uposlenja ljudi i evo komunalnih računa, tako da mislim da je dovoljno što se tiče ovog. Halo, dobar dan. Ja ću da se ugušim dok se vaši gosti ispričaju. Dobroveče. Dobroveče, izvolite, gospođo. Poštovanje. Poštovanje i vama, gospođi ili gospođice. Izvolite. Ja, da li ovi ljudi misle kako ćemo mi da živimo? Zejtin 200 dinara. Komunalije poskupele. Groblje poskupelo. Dobro, umiremo. Neka me pojede korona. Ja imam jednu ručnu kesu za mesec dana. Nepokretna sam, 40 kvadrata mi je stan i za jednu ručnu kesu plaćam 300 i nekoliko dinara. I sada mi povećaju to, da mi povećaju struju, da platim ženu da mi kupi hleba. Pa oni znaju šta rade, Bože mili. Ma idite, dođevala svi. A nemojte tako. Nemojte tako, bez vređanja, molim vas, razumijem vas apsolutno da teško živite, apsolutno, sve to stoji, ja vas apsolutno razumijem, ali bez vređanja, gosti, molim vas, vaš komentar, pitaću vas, kao gradskog većnika. Pa ja mislim da, ja razumijem gospođu, ali opet se vraćam na to da, evo, upravo je gospođa sama rekla, račun je 300 dinara, bit će 388 dinara, tako da... Biće i manje, jer je manji stan, bit će 350 dinara. Da možda savjetujemo našu gledateljku da se obrati možda Centru za socijalni rad, da dobije možda popuste, jer tako, ukoliko ima veoma mala primanja, može ostvariti te subvencije koje daje grad Niš. Koliko iznose ti popusti inače? Pa ja sam ne znam tačno da li je do 40%. Ali to ide preko Centra za socijalni rad. Evo da vas posavetujemo da se obratite Centru za socijalni rad, da potražite pomoć u smislu da ostvarite popuste na naplaćanje ovih komunalnih računa. Idemo dalje sa uključenjima. Halo, dobar dan. Dobar dan. Halo. Dobar dan, gospođo. Da li se čujemo? Da, čujemo se. Izvolite, upravo da bi se. Evo, ja hoću sve pohvale Medijani za iznošenje smeća i... Hoću isto da vam kažem da se pominje Gorica. Ja zaista nemam nikakvih većih primjedbi na račun uređenja novog groblja. Jedino je jedna česma u severnom delu često zapušena, ali moram da pohvalim ljude. Ja sam se interesovala oko rješavanja tog problema i ljudi iz Gorice su mi zaista odmah odgovorili šta je problem i za svaku pohvalu je to koliko su uslužni i koliko izlaze u susret građanima. Hvala vam. Jedna od narednih emisija ćemo govoriti upravo o Gorici. Sada predlažem da malo ubrzamo razgovor, pošto nam vreme ističe, a naravno brojevi telefona su i dalje otvoreni za pitanja gledalaca. Znači, evo, danas je počela ta akcija odvoženja kabasog otpada. To je negde najvažnije. Mi ću vidu da je to besplatno i da smo ranije godine imali problem upravo te vrste. Ali predlažemo dati gledalcu. Hvala, dobar dan. Dobar dan, poštovanje vama i vašim gostima. Također i vama, izvolite. Pre svega pitanje za gospodina direktora Medijane. Gospodina Pavlovića, da? Tako je. Pre par godina na bulevaru Medijana, od kružnog toka, gde je marketa DIS, do kraja bulevara Medijana prema bulevar... Prema stop shopu, dobro. Tako je. Uklonjene su kante za otpadke. Obećano je tada... Lično je on obećao da će sve kante biti vraćene.
Znate koliko tu frekvencije ljudi ima tokom dana i koliko tu ima otpada i smeća. A drugo pitanje je, otvorio se, nakon otvaranja Delta Planta, vi prođete bulevarom, to je, znači, ni jedne nema nove kante za otpadke, a kamoli ovih kontejnera i sličnih stvari. Veliko hvala. Hvala vama, hvala. Gospodine Pavloviću. Kante za otpadke nisu finalno rešenje svih naših problema u gradu. Koliko god da imamo neke ljude koji razmišljaju, ja moram da dam svoj lični stav vezano za to, da su kante za otpadke vrlo često shvaćene u ovom gradu kao mesto za odlaganje kućnog otpada i to nerazumevanje me zaista deranžira kao čoveka, jer ljudi nisu ponekad spremni za to kad im postaviš kantu, da tu kantu koriste u prave svrhe. Mi možemo napraviti plan bulevara, jer se slažem da je mnogo veća frekvencija sada kada je Delta došla. Možemo da napravimo plan i na bulevaru Medijana gde da postavimo kante. Može to i grad da nam odobri, ali moramo da menjamo navike. I možemo sve da učinimo građanima, ali kad meni stignu fotografije na bulevaru Zorana Đinđića ispred zgrada od 71 do 77 gde smo postavili kante za otpadke za ljude koji šetaju malo decom na onom igralištu, a na njih su zakačene, za njih su zakačene kućne kese koje neko iznao iz ulaza, pa ga je mrzelo 50 metara do kontejnera da ode i kači kućne kese, pa sad mi građani šalju, naši su građani, molim vas sklonite kante jer mi smo takvi i takvi. Onda dođemo do toga da mi možda nismo uvek spremni za to. Slažem se i evo dobre sugestije i zahvaljujem se našem gledalcu za dobru sugestiju. Evo, uputit ćemo pismo ka gradu da odredimo koliki broj. Mi ćemo dati predlog, možemo zajednički da radimo na tome i za bulevar Medijana i za bulevar Nemovića, ali samo vas molim da menjamo svoje navike. Upisat ćemo ovo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, gospodine. Alo, čujemo se. Čujemo se odlično, izvolite. Samo jedno pitanje za direktora da postavim. Možete. Zove mi selo Vitkovac. Dobro. Da li treba prvo da potpišemo ugovor za odvoz smeća ili ne, ili samo donose računi? I drugo pitanje, u selo Vitkovac plaćamo odvoz smeća od 150 kuće, samo 30 domaćinstva. Da li je to normalno tako ili samo donose neki zakon iz rukava? U redu, hvala vam, hvala. Zakon o odvozu otpada na teritoriji Republike Srbije je obavezao sve građane, sva domaćinstva da budu uvezana u sistem odvoza otpada. Što znači nije želja ili volja moja ili vaša da li će da nam se iznosi otpad iz domaćinstva ili iz privrednog društva, iz firme neke, nego je to obaveza za teritoriju Republike Srbije. To što Medijana u prethodnom periodu nije uvezla sva sela u sistem odvoza otpada, bila je greška. I mogu s ponosom da kažem da smo uspjeli za 3 godine 20 sela da uvezemo u sistem odvoza otpada i da povećamo značajno broj korisnika sistema, jer, kažem, to nije naša volja ili želja, nego je obaveza. Zašto je to naša obaveza? Zakoni nisu doneti za, ne znam, tamo neke strance, nego baš za nas. To je naša obaveza da bi smanjili divlje deponije oko tih sela. Jer se nadamo da će sada i ovaj gospodin u Miljkovcu ubacati otpad u kontejner koji se nalazi tu, neće uzurpirati kontejnere u gradu, kada dolazi u grad pa ponese otpad pa ga baci u gradu, negde gde mu nije mesto, već imati svoj kontejner za to, a neće ga bacati ni pored svoje reke, neće ga bacati ni negde na livadu. Na taj način zagađivati životnu sredinu, a konačno je proradila naša svest o zaštiti životne sredine. Je li tako? Lepo ste rekli, Dušice. Halo, dobar dan. Hvala. Dobar dan, gospođo. Poštovanje, Dušice. Takođe vam, izvolite. Neka mikrofonija se javlja, ne znam zašto. Ne znam, ali evo sada vas dobro čujemo. Izvolite. E, ovako, prvo što želim da kažem je sve pohvale za Medijana. Jer ne znam šta je sa nama. Zašto smo ovoliko ogorčeni? Zašto ovoliko ne želimo da radimo na sebi? Zašto mrzimo sve što se lepo uradi u ovom gradu? Ja ne znam šta je, dajte da radimo malo na edukaciji naših građana. Živim pored Žitopeka.
tu je blizu Leskovačka ulica i tu postoje tri kontejnera. Draga dušice, ti ljudi su ponekad dolaze i dva puta dnevno da isprazne te kontejnere. Samo što isprazne, pored njih se, ne u njima, pored njih se stvara. Ja sam htela da pitam direktora da li ima nekakvu vest da tu može i gore na okru kružnog toka ledene stene da se postave podzemni kontejneri da ovo ruglo više sklonimo. I u vezi ovih kanti što se gospodin javio, od železničke stanice direktore gore do ledene stene, sve kante koje su poskidane na autobuskoj stanici kod Žitopeka, vi nemate gde da bacite papirić direktore, a tu se i doručkuje, tu se i svašta radi. Sve u svemu, ja radnicima naše čistoće želim svako dobro i srećne praznike. Ja nemam reči zašto smo zaboravili metlu, zašto smo zaboravili grabulju i sve ostalo i čekamo da nam drugi uradi. Meni to nije jasno uopšte. Hvala vam. Da, mnogo vam hvala na našem uključenju. Idemo dalje s uključenjima gledalaca. Pre toga, naselje Crvena zvezda, veliki, veliki problem po pitanju divljih deponija, ali nije samo to naselje problem. Mnoge lokacije su vrlo problematične. Šta možemo da uradimo po tom pitanju? Uprkos tome što Medijana to čisti, i dalje niču divlje deponije. Pa ovako, što se tiče romskih delova, ja moram tako slobodno da kažem, mi tu evidentno imamo problem i problem je star godinama unazad. Mi imamo, razmatramo sada jedan model da nađemo gradske parcele koje su blizu tih mesta i na neki način te sve reciklere i ljude koji se bave tim poslom, koji moraju, uvedemo u neke legalne tokove i da ih bar nateramo da taj otpad odlažu na jednom mestu kako ne bi ugrozili. Evo, evidentno je, svi vidimo na ulici, posebno naselje Crvena zvezda, kad se pođe prema Deliskom visu, pored ciglane, svake nedelje slikuje, mislim, Medijana minimum jedared nedeljno do dva put nedeljno odlazi na te lokacije. Evo, jutro su mi slali slike odatle. Mi planiramo da se pored ovakvih rešenja gde ćemo predeliti mesta za odlaganje ovakvog otpada, ostale lokacije, upravo ova lokacija koja je rekla gospođa nam je poznata, mi smo pričali o njoj, čak smo i razmatrali sa Žitopekom, smo uputili jedan zahtev da nam omoguće struju i internet kako bi mogli da postavimo kameru na tom mestu kako bi eventualno sprečili u budućnosti takve pojave. Isto tako planiramo na lokacije su iste, ima i 30-ak u gradu, imamo nesavisne građane. Ranije grad izdvajao dodatna sredstva za čišćenje upravo tih divljih deponija. Grad i sada izdvaja dodatna sredstva. Znate kako, 5 miliona programski, sigurno koji još 5 miliona prođe kroz javnu higijenu i ostale programe Medijane. Nama jeste neki cilj da ovaj novac uložimo u dečje mobilijare ili u neke druge stvari. Mislimo da je usluga odvoza otpada redovna. Mi smo, ja mislim, prvi grad u Srbiji, koliko sam ja pratio, dok sam pratio statistiku, imamo 1684 posebnih mesta za odlaganje otpada gde imamo kontejnere. Mislim da nijedan grad nema toliko posuda na javnoj površini koliko ima Niš. Pored toga, vršimo i uslugu na preko 50.000 domaćinstava što se tiče individualnog dela. Tako da, više mislim da trebamo mi da menjamo naše navike i da probamo da taj novac iskoristimo na neki pametniji način. Upravo tome dokazuje i početak današnje akcije odvoženja kabastog otpada. Ja bih još jednom napomenuo brojeve telefona, znači 018-25-01-25. Besplatna usluga odvoza otpada, ovo je način protiv koga se borimo, upravo protiv divljih deponija. Ovo je usluga, još jedna od usluga koje Medijana apsolutno ne naplaćuje. Znači, građani ne moraju da izdvajaju dodatna sredstva kako bi platili ovu uslugu. Ona se odnosi isključivo na kabasti otpad, znači napominjemo, ne za građevinski otpad. Građevinski otpad građani mogu odložiti na deponiji isto bez naknade. Tako da o ovim stvarima moramo pričati. Halo, dobar dan. Dobar dan, dušice. Poštovanje, izvolite. Veliki pozdrav vašim gostima. Pa teo sam pitan direktora Medijane nešto. Interesuje me da li su učestvovali u sređivanju sela Pukovac danas, pošto je dolazio predsednik Srbije, i ako jesu, te stvari koje se urade i srede, recimo klupice i ostalo, da li se to ostaje tu? Ko to plaća posle kad se to odradi? Da li, mislim, zašto to recimo ranije nije urađeno, da se to dovoljno bude sređeno? A ne sada kad predsednik dolazi. Ko to finansira kad se to uradi? Da li to ostaje tu, da se to sklanja posle, da ne bude ko ispred naučno-tehnološkog parka, uradi se
trava, cveće i posle ga nema nigde. Hvala puno. Hvala. Mi smo kompanija koja posluje komercijalno. Radimo za opštine koje su u okolini Niša. Mi smo po pozivu Doljevca uradili, po pozivu Gadžinog Hana, uradili ozelenjavanje Gadžinog Hana. Također radimo i opštinu Bela Palanka i neke okolne opštine koje zatraže naše usluge. Radimo i sadnju, radimo pranje, radimo čišćenje, ali u Doljevcu nismo imali aktivnosti što se tiče zelenila i što se tiče mobilijara, takve aktivnosti nismo imali, imali smo samo uslugu pranja koju ćemo uredno da fakturišemo. Prema tome IKP Medijana po zahtevu radi za treća lica i to su neki dodatni prihodi koje mi možemo po zakonu da ostvarujemo. Zelenilo, sadnja drveća, da vidimo. Vrlo često se mogu čuti zamerke građana da se znači da imamo seču stabala u Nišu, a sa druge strane nedovoljno zelenila. Hoćete vi kao gradski većnik ispred grada Niša? Nema problema. Ja mislim da se ovde slobodno mogu da kažem, više se priča kada se poseku 19 kedrova ili 19 bilo koji drugi stabala, a manje se priča kad se posade stotine. Za nekoliko meseci, ja mislim da direktor ima i tačnu statistiku koliko je stabala tačno zasađeno. Znači u periodu od 2016. do 2020. 4359 komada sadnica, 17.000 raznog dekorativnog šiblja, 9.000 komada ruža, živa ograda u dužini od 1800 metara, travnjak u površini od 25.256 metara, od 2006. do 2020. ovo je uklonjeno, znači 47 stabala, zbog izgradnje novih stambenih poslovnih objekata 37, za potrebe vojne parade 74, i to je, znači, što se tiče uklanjanja. Pored toga imamo i akcije, evo mogu da pohvalim slobodno i toplanu koja donira za svakog novog korisnika po jedno stablo, to već imamo akciju unazad jedno mesec dana. Pored toga je grad Niš uradio i katastar zelenih površina gde je tačno popisano svako drvo i svo ostalo zelenilo kako bi se na osnovu toga radilo ozelenjavanje grada. Pored toga grad izdvaja značajna sredstva za program ozelenjavanja na nivou godine. Tako da mislim da trebamo da pričamo više i o ovoj drugoj strani. I da razvijemo tu ekološku svest. Sad imamo situaciju recimo da u okolnim selima imamo dakle aktiviste koji rade na terenu uz podršku, je li tako, određenih javno-komunalnih preduzeća, konkretno mislim na Gabrovac i na Lalinac, je li tako, koji su samo inicijativno se organizovali i počeli, je li tako, da čiste svoju životnu sredinu i sa druge strane da određeni prostor oplemenjuju sadnicama. Vi im pomažete u tome, je li tako, jer dajete vi te sadnice? Sjajni ljudi, divni ljudi koji znače ovom gradu puno zato što su ljudi od samoinicijative, a takvi ljudi uvek razmišljaju dobro o svom gradu. Ali treba, znači, sva prigradska naselja, sva sela na takav način razmišljaju, je li tako da... Mi smo uvek na usluzi tim ljudima i bukvalno nećete verovati kako je krenulo sad proleće, kako je krenuo april i neki prvi lepi dan, mada još nisu baš mnogo lepi. Puno je zaista inicijativa nekih manjih grupa ljudi koji se javljaju. Pre neki dan su se javili ljudi iz Eko Gerile, javljaju se ljudi, već se javili ljudi iz Gabrovca, kao što ste rekli, Lanenci Gabrovca. Centar za devojke. Svakog dana neko sad. Japanske trešnje. Danas su me zvali ljudi iz Grobarske gimnazije, neki mladi ljudi koji hoće da čiste pored Nišave. Eto, to su neke građanske inicijative. Mnogo lepo što oni u tim godinama imaju svest i drago mi je da smo im na neki način pobudili svest. A možda je to negde najvažnije, upravo te inicijative, građanske inicijative, da znači motivišemo ljude da se i dalje organizuju, je li tako, i da čiste svoju životnu sredinu i oplemenjuju zelenilo. E sada, osim što im dajete podršku u vidu, dakle, mašinerije, je li tako? Damo im mi ponekad i sadnice, damo im i rukavice, damo im i vreće. I drugi ljudi mogu da računaju, recimo, na tu vrstu pomoći u vidu, dakle, besplatnih sadnica. Da pitam vas, ne znam. Pa ovako, mi smo odvajali neki fond, evo, zadnja neka akcija koja je bila grada upravo za 90 sadnica, smo imali javni poziv gde su građani predlagali sami lokacije. Građani su predložili oko 200 lokacije. Nakon toga
je Medijana pregledala sve lokacije, kako Medijana, tako i ostale javno komunalna preduzeća, gde jednostavno negde možete da sadite, negde ne, zbog podzemnih instalacija, vodovoda, kanalizacije i tako dalje. Po tim predlozima je Medijana i krenula sadnju. Ovde su nam, znači, samo građani birali lokacije, tako da planiramo da sa ovakvim aktivnostima nastavimo. Isto pored toga, napomenuo sam, već sam rekao, toplana daje isto po jednu sadnicu za svakog korisnika koji se poveže na daljinsko grejanje. Isto bi sa druge strane rekao da smo u poslednjem periodu, upravo zbog zaštite životne sredine, eto, ugasili jednu od najvećih kotlarnica, preuzimanjem kotlarnice u kliničkom centru, gde će taj deo grada bukvalno biti bez zagađivača koji su bili u prošlosti. Imamo jasne strategije koje se tiču vazduha, ali za sve to je potrebno vreme. Ne možemo za ovoliko kratki period postići neke cilje. Imamo i najavu subvencija, je li tako, po pitanju zamene privatnih kotlarnica. Tako je, peći na pelet. To će uskoro će biti raspisan i taj konkurs. Pored toga imamo i subvenciju za bicikle isto koje smo najavili. Tako da imamo niz tih akcija koje radimo u prethodnom periodu i planiramo da to nastavimo i da pojačamo. Tako je. Biće prilike da ponovo razgovaramo upravo na ovu temu. Mnogo vam hvala na učešću u našoj emisiji. Hvala vama, poštovani gledaoci, ostanite i dalje uz program Belomi televizije. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15. Prijetno.